Dobroveče i dobrodošli u još jednu temu dana. Kao bomba odjeknula je izjava nekadašnjeg kandidata za predsjednika Srbije, gospodina Saše Jankovića, da je dobio ponudu da se, kako on kaže, približi Aleksandru Vučiću od nekih stranih ambasadora i tom prilikom navodno mu je rečeno koga bi on izabrao kao saradnika u Srpskoj naprednoj stranci ako Vučiću slučajno stane srce. Mediji su to karakterisali kao poziv na ubistvo, kao da se radi o glavi predsednika Aleksandra Vučića. O toj zaista gorućoj temi pričam večeras sa mojim sagovornicima. To su stručnjak za bezbednost, gospodin Božidar Spasić. Gospodin Spasić, dobroveče i Dobro dobrodošli. večer vama i gledalcima. I poslanik Srpske napredne stranke, gospodin Aleksandar Mirković. Gospodin Mirković, dobroveče i dobrodošli. Dobro večer. Gospodin Spasiću, hajde da pođemo od vas, stručnjak ste za bezbednost, imate toliko iskustva u tim obaveštajnim akcijama i službi bezbednosti. Da li su ovakve reči gospodina Jankovića realne kada se neko vrbuje da radi za njih, za strane obaveštajne službe ili tako, ili je to neko lupetanje? Kako vi komentarišete uopšte to? Sam predsednik Vučić je juče u svom briljantnom govoru povodom dana zastave i prethodno obilaska one briljantne, neviđene vojne opreme koju Srbija ima, dakle jedna scena koju Srbija odavno nije videla, rekao da on veruje Jankoviću i mi Jankoviću. svi koji se bavimo tom problematikom sa sigurnoću znamo da je to tako. Ovo je jedan jedinstveni slučaj gde strani agent, dakle agent koji je vrbovan, on je vrbovan, jer da morate da znate da ja koristim sad obaveštenu terminologiju, sa time bio. Dakle, ako sam ja ustupio u kontakt sa Jankovićem, on je pristao na taj kontakt. To što on posle izmišlja, Da nisam, nije. pusti ti to, da verujemo ti, mi verujemo, sve verujemo. Ali čim si ti stupio u kontakt sa strancem, a znaš da je stranac obaveštajac, svaki američki ambasador, svaki engleski ambasador, ali posebno američki ambasadori ovde i njihovo osoblje, oni su prošli kurseve ili su agenti CIA. Vi to imate i u dokumente, oni ne kriju to. Recimo, ja sam video lični personalni dosije onog bivšeg Kajla Skotta ili Skata, kako smo ga zvali. On je imao, piše lepo, 6 godina radi u CIA. Iz CIA je prešao u diplomatiju. To nije ništa neobično. I mi smo imali iz UDBA, recimo, ili SDB-a, da pređe čovjek U da ide u diplomatiju. diplomatiju, ali ne bude ambasador, nego bude neki prvi savjetnik, drugi savjetnik zadužen za bezbednost. Dakle, ono što je Janković juče rekao i što bi sad mogli mi da rekonstruišemo obaveštajci kako jeste, to bi sad eksperti za bezbednost, a puna zemlja eksperata za bezbednost. Ja ne znam odakle se stvoriše, samo da znate. Nikli kao pečurke posle kiše. Svi su eksperti za bezbednost, dakle, izgleda to kurentno, znate, eksperti za bezbednost, što bi rekli, sada bi oni to trebalo da iseku i da idu da predaju studentima. Jer ovo je klasičan oblik kako se razgovara sa agentom koga ti ne samo da vrbuješ, on njega zna od ranije. Kako ne zna Janković, on je kandidat za predsjednika države. Prema tome, ja tebe znam od ranije, mi smo se viđali, neće da mi kaže da kao predsjednik Demokratske stranke se nije susretao ili išao na prijeme ambasadu. Dakle, on njega zna od ranije, on sad njemu iznosi konkretan zadatak, ne predlog. Znači, Pustite vi koliko te sam njega. vas razumeo, vi kažete da je to razgovor ljudi koji se već dobro znaju, znači nije prvi Pa, razgovor, je li da tako? li bi ja mogao sada da dođem sa vama da razgovaram, kažem, znaš šta, ajde ti se primakri Vučiću, rekao, ej Da, bre, koji? kako ja da se privučem Vučiću i tako dalje. Znači, ovo je razgovor koji je pripreman, temeljito proučavano, videlo se da je on jedna kolebljiva ličnost koja može i ovamo i onamo i tako dalje. I verovatno se prišlo na odgovarajući način putem drugih ljudi koji su usmeravali i daje mu se ove zadatke. Ti se približi, pokušaj da se primakneš predsjedniku Vučiću, pokušaj da budeš mu što bliži, pokušaj, Vučić će ti dati neku funkciju ako si u njegovom okruženju, a mi istovremeno sa obaveštajne strane smo prikupili informaciju da Vučić ima bolesno srce ili veliki pritisak, imaju karton. Znači, obaveštajne, pa kako su došli oni do njega nego obaveštajne? Neko je opet platio tamo ili vrbovo da se sa VMA izvuče taj karton. Dakle, oni imaju sve podatke. Ne bi oni razgovarali s Jankovićem da nisu sve znali. Dakle, Vučić ima neki problem s pritiskom, ne znajući da je Vučić izlečio taj problem. Rešio ga čovjek lekovima ili bilo čime. I dobro mu je. Sada mi vidimo jednog mladog predsjednika aginog države kakav nema u svetu.
Jednostavno i tačka. I vi sad obavite svi razgovor, dajete mu zadatak, on će tebi nešto da da od funkcije, a istovremeno vodit ćemo računa o toj njegovoj bolesti. To je ključni moment u analizi obaveštajne službe. Zašto ti spominješ u razgovoru sa nekim političarom i to kandidatom za predsjednika države, spominješ da je predsjednik Vučić bolestan? Šta ti hoćeš? Da pospe, da taj uđe u krug Vučićev, da pospeši tu bolest, da mu stavi neku kapljicu negde, da mu stavi neku tableticu ili nešto, da izazove infarkt koji se ne bi mogao, rekli bi, pa jeste, on ima taj zdravstveni karton. Znači, to je jedan oblik tog vrbovanja. I drugi oblik vrbovanja koji možemo sad samo, ako imam vremena, imam, naravno, ako naravno. Možemo dvostrugo bi ga tumačio. On njemu kaže, da bi vašim gledacima bilo potpuno jasno, ti pokušaj da vidiš s kim možeš da se približiš iz Srpske napredne stranke. Kao traži, znači, naćeš unutar stranke ljude koji će pomoći da ti budeš kod Vučića, kad mi odlečimo da ti ljudi zajedno vi preuzmete vlast, ubijemo Vučića suštinski, ovde se radi o tome, treba ubiti Vučića. Neće ga Janković ubiti, ali će stvoriti okruženje oko njega. E sad dolazim u dilemu, upravo pred dolazak u ovu emisiju. Nije li ta priča o tome vrbuj nekoga iz Srpske napredne stranke, pa smo svi graknuli na te ljude, nije li ta priča izmišljena da bi se rovarilo unutar stranke od strane Janković? Znate, bacite kosku i kažete, unutar stranke ima ljudi koji izdaju Vučića. Mi nismo videli te ljude. Mi smo videli sad oko ovih afera, oko policije i svega toga, ali mi ne vidimo te ljude koji izdaju predsjednika Vučića. Oko predsjednika Vučića nema izdajnika. Ima ljudi koji ne umeju da rade posao. Njegova pogrešna procena da ih stavi to na to mesto. Ali, evo, to je to dvostruka, neka moja dilema obaveštajna. Nije li to bilo sada pusti ti buvu, idu izbori, dajde malo da omekšamo tu stranku, da je pokušamo da razbucamo, ili ono što je tačnije, a to je nađi, kako reče jutros, mislim da je govorio i generalni sekretar partije, nađi domaćeg izdajnika. Ne može stranci u ovoj zemlji da preuzmu vlast bez domaćih izdajnika, to je istorijska činjenica. I samim tim stvoren je jedan komplet ljudi, oni su dakle u svojim glavama, američki stranci, u svojim glavama su stvorili jedan komplet ljudi koji su sposobni da preuzmu vlast države onog momenta kada Vučić bude eliminisan. Nije se ovde radio. Da li postoji neko, evo, pitam i vaše gledalce, da li postoji neko u ovoj zemlji koji misli da bi Amerikanci, Englezi, oni koji rovare protiv Vučića od kako je čovjek došao na vlast, smeta im, ali objasnimo kasnije zašto i smeta, da li bi neko dopustio da mu ovaj Vučić bude u opoziciji? A nisu ludi. Nisu ludi. Da, nisu ludi da puste ovakvog Vučića u opoziciji, pa to bi se okrenula stvar za dva minuta. Prema tome, Vučić neće, pogrešni su ti koji tumače, čak i političare sam danas slušao, nije Vučića trebalo skloniti. Vučić je morao da se eliminiše. I to je bio cilj. I ovo je, kažem, klasičan primer. Vučić se zahvalio Jankoviću i nema potrebe da se zahvali, jer mi smo svi to nekad pričali i odmah su nas bljuskali po raznim novinama, portalima i televizijama, kako mi dižemo paniku, mi pravimo, eto, ja se sećaš, ne znam ti si pratio moj rad, ja sam stalno viko. Ljudi, predsjednik Vučić kako je došao, nalazi se u permanentnom stanju državnog udara. I vi ste se nalazili na udaru, baš tako. Tako je, stalno mu neko priprema nešto, ne shvatajući. Ljudi misle da su ovo igre, da je to probna vežba, ne znam, da je to, ajde nacrtamo ovako, eto, Bože umišlja. Ne, ovo je realnost. Zašto ti to kažem? 15 dana ili mesec dana pre ubistva Zorana Đinđića, samo onaj koji nije teo da vidi da je ubijen Zoran Đinđić, nije video. Ali ja sam otišao kod pokojnog generala Vuka Obradovića, ima svedoka. I rekao, ovoga će ubiti. Kaže, ajde, nemoj da pričaš. Nemoj da pričaš, kaže, kako misliš da ubiju predsjednika vlade? Tačno se videlo, atmosfera se stvarala, linča. I ubiše čoveka. A ja sam dao intervju. Zato govorim da ima dokaza. Dao intervju za Podgorički dan kod pokojnog Duška Jovanovića, kome se rekao, uhapsite Legiju, jer će sve da nastupi kako treba. Evo ga intervju, ima ga na internetu. Dakle, i ovde vi vidite da odmah skaču na vas, smatrajući da treba da vas učutkaju. Zašto?
da operu napravo, da kažu nemoj da čačka mečku. I još jedna rečenica jeste, danas u svoj toj štampi ili na portalima i na televizijama vidim, skaču u svoj, oni viču kako mi, ti i ja i ljudi koji smo realni, vidimo o čemu se radi, da mi hoćemo da prikačimo Jankoviću pokušaj ubistva Đinđića. Ne brane oni Jankovića. Nego istinu. Koga brane? Brane američki ambasadar. To treba neko da razume. A Janković je šutnut. Janković je bačen na smeće. Ni istorije. Nema ga. Šta je ono sad u policiji? Ali, ajde mi da to kažemo ovi oče Jankovića. Zašto? Da eliminišemo priče o ambasadarima. Gospodine Mirkoviću, moram da vas pitam, danas je i visoki, da kažem, funkcioner Srpske napredne stranke, gospodin Vladimir Đukanović, u tekstu za Kurir napisao, da kažem, otvoreno Aleksandru Vučiću da treba da, kako je on rekao, izdajnike iz Srpske napredne stranke eliminiše, ili kako je on to naveo. Da li zaista mislite da u Srpskoj naprednoj stranci ima ljudi koji bi se udružili sa takvim nekim agentima koji bi radili protiv Vučića i na kraju protiv njegovog života? Pa vidite, pre svega mislim da nakon ovako odličnog izlaganja moramo da se osvrnemo na neke ključne stvari pre nego što odgovorim na vaše pitanje. Tema života smrti, odnosno života Aleksandra Vučića i tema smrti Aleksandra Vučića provejava godinama unazad. Tako je. I to je nešto što je apsolutno nedopustivo. Evo, uvažavajući vaše godine, vi ste iskusniji od mene, ja bih voleo da nam navedete primjer bilo kad, bilo gde, u bilo kojoj zemlji na svetu, da se godinama unazad licitira sa time da li Aleksandar Vučić zaslužuje da bude živ uopšte. I kada god vidite da se pojavljuje, što je posebno simptomatično, nekakav uspeh ili jačanje naše zemlje, tako se te priče ponovo aktiviraju. I ja ne znam više i u Skupštini grada Beograda, pa sada i u Republičkoj skupštini, u više navrata smo sugerisali da takve pojave apsolutno nisu normalne, da su nedopustive. Vi ste imali ne samo karikature, imali ste naslovne strane, imali ste pojedine emisije koje su za jedini cilj imali satanizaciju Aleksandra Vučića i njegove porodice. Ono što je imali smo i pronalazak arsenala oružja blizu porodične kuće. Tako je, blizu porodične kuće. Imali smo onda satanizaciju njegovog sina Danila Vučića nedeljama, mesecima, pa malo se stiša, napravi se pauza od 7 dana, pa se ti napadi ponovo pojačaju. Ono što mene ovde zabrinjava jeste činjenica kolika je to aparatura, broj ljudi uključena sa jednim istim ciljem i ujedinjena oko jedne iste ideje, a to je da Aleksandar Vučić više ne postoji. I ovo što ste malo prepričali, da li bi Aleksandar Vučić odgovarao njima kao opozicija? Mislim da su ljudi, da li te i strane ambasade, da li jedan deo opozicije, da su oni pre svega svesni da Aleksandra Vučića na izborima nikada neće pobediti. Iz prostog razloga što građani Srbije vide šta je sve urađeno u poslednjih nekoliko godina i koliki je to otklon od one Srbije kakvu smo zatekli 2012. i 13. godine. Dakle, Aleksandra Vučića možete da pobedite jedino na taj način ako on umre ili bude ubijen. Sada dolazimo do ključnih stvari. Dakle, ovde je Saša Janković pričao o tome kako je zahtevano da mu se približi i da je provučeno da on ima bolesno srce. Tako je. Dakle, zamislite sad, predsednik države i njegovo zdravstveno stanje, vi me ispravite, je stroga tajna. O tome ne možete... Predsednik bi trebao da bude najzaštićenija ličnost. Tako je. Dakle, vi, evo, sad o vama, ja ne mogu da saznam podatak od čega vi bolujete. Ali ako već iz strane ambasade, ako Saša Janković zna da Aleksandar Vučić ima bolesno srce, to znači da se onda neko sistematski i temeljno time bavi. Tu dolazimo i do ovog o čemu ste vi, do pitanja koje ste vi meni postavili. Očigledno da su te informacije curile. Znači, nemoguće da je neko tek tako došao do tih podataka i da se tek tako pravila ta strategija sa sve tim približavanjem i još sa tom tendencijom da Saša Janković pronađe nekog pogodnog sa kim bi mogao da se približi. Što se tiče izjave i članka koji je napisao
gospodin Đukanović, on već neko vreme sugeriše, ima najoštriju retoriku u tom nekom smislu. Ja se slažem sa njim iz prostog razloga što ova situacija je neodrživa na duge staze. Zašto? Vi već imate problem i sa ljudima koji, ne samo da su članovi Srpske napredne stranke, ljudi koji podržavaju politiku Srpske napredne stranke, ali običnih građana, koji vide da ljudi neki bliski Aleksandru Vučiću mu rade o glavi. I ovo su već krupne stvari, ne da se vratimo na prisluškivanje, praćenje Danila Vučića, da se podsjetimo i da uvežemo sada i ovo što se tiče izjave Saše Jankovića, i očigledno je da postoji jedno sistemsko traženje rešenja kako da se Aleksandar Vučić ostavi bez glave, ali u ovom životnom smislu. Pošto politički na izborima ne mogu, onda im je jedini način da ga tako uklone. I još jedna stvar, ja ću sa time završiti. Interesantno je, ako se samo prisetite, ali mnogo toga se dešavalo u posljednjih nekoliko meseci, mi smo bili u prilici da čujemo izjave da su pojedini štek stanovi ovog klana Belivuk, tako je, bili u neposrednoj blizini ambasada. Dakle, kako je... I da su čak neki radnici ambasada koristili te stanove. Tako je. Dakle, šta nam sad to govori? Kako nam sada to sliku baca na sva ta dešavanja? A da ne pričamo o tome kakve su onda izmišljotine i laže izgovarali i Belivuk i Miljković. I kako sad to otvara jednu novu knjigu ili poglavlje, ako to želite da nazovete, možda te neke saradnje. Šta se sad tu dešava? Mi smo imali čak u jednom prilikom, vi me ispravite, to ste vi pričali u nekim emisijama, kako je moguće da se štek stanovi nalaze u blizini nekih ambasada, što znači da su neke možda žrtve i bile tu, a svi znamo da je svaka ambasada je pokrivena sa ko zna koliko kamera i kakvo je obezbeđenje u toj situaciji. Svakako mislim da ove stvari moraju da se isteraju na čistac. Ja i kao mnoge moje kolege iz Srpske napredne stranke nekako se ljutimo, ako to možemo tako reći, na predsjednika Aleksandra Vučića, što on ovakve stvari uvek nekako olako shvata. I on je uvek taj prvi koji kaže ja se ne bojim ničega, ja znam da sam radio ispravno za našu zemlju, da sam radio za građane Srbije, ali to nas zabrinjava. Jer očigledno da ne samo pojedinim ljudima koji su željni vlasti, već i pojedinim ljudima u širom sveta, pa najviše iz okruženja, ne odgovara jaka, moćna i stabilna Srbija. Jer ova Srbija u 2021. godini nema apsolutno nikakve veze sa onom Srbijom koja je bila 2013. godina. Jasno. U toku emisije ću vam navesti neke konkretne primere, ali svakako da nikome ne odgovara tako jedan jak lider koji ima odličnu saradnju i sa istokom i sa zapadom, ali koji pre svega se vodi jedino i isključivo interesom građana Srbije. Gospodin Spasiću, gospodin Mirković mi je sad dao lep uvod. Kao što je on rekao, gospodin Vučić je više puta izjavljivo da se on ne plaši i da olako shvata ove pretnje i da kažem otvorene atak na njega i njegovu familiju. Sa bezbednosti tačke gledišta, šta sada bezbednosti službe treba da urade? Da li treba da možda pozovu gospodina Jankovića na informativni razgovor? Kako sada ide operativa kada se iznese ovakva jedna stvar u javnost da je neko od stranih ambasadora otvoreno agitovao za smrt predsednika države? Odlično. Upravo je ovde najvažniji momentum. Zašto se Janković sada pojavio? I interesantno, kolega je upravo spominjao neke slučajeve, interesantno, kad god predsednik Vučić postigne briljantan uspeh u zemlji, u spoljnoj politici, na bilo kom planu, pa pomilio i jedno dete, pre toga, kao da imaju svoje izvore, naprave aferu, počeši od Jovanjice, počeši, evo Danilo je ovo, evo ga Vuka, onaj njegov brat je ovo, ova je ono, drži, ne daj. Dakle, kao da imaju spremlje i vade iz nekog cegera, te sve stvari, šta, da umanje prvo, da mi sad ne razgovaramo o onome što je bilo sinoć, preksinoć, sinoć, fantastično u ovoj zemlji, to nikad nije doživljeno. Znate, ja mnogo pamtim, mnogo sam ja prošao i državnika i svega, ono nije doživljeno, Srbija ne doživljava takve spektakle, političke spektakle. Zašto Hrvatima, Ustašama i ostalima to smeta? Šta da slave? NDH? Koga da slave? Oluju? Kako da slave? Znate li vi, recimo, ajde sada ovako da idemo u krug, kad govorite o tome u Hrvatskoj, dan danas još uvek su najaktuelnije emisije, da li je njihova neka topčina sa leve ili sa desne strane oko Okučana pogodilo tenk jugoslovenske narodne. I onaj se diže u nebesa, taj ako je to pogodio. On još živo u tom vremenu. Pogledajte, Vučić gde je otišao.
otišao u nebo. On je digao ovu zemlju, ono što si malo pre rekao, Vučić je unutra digao Srbiju, ali ono što njima posebno na zapadu smeta, on je njima primakao i Ruse i Kineze mnogo blizu. Rusi i Kinezi, oni su strah i trepet za Amerikance i za njihove interese. Oni znaju da to sve može da se razmontira za dva sata kad bi se naljutili. Ali ovo o čemu govorimo je stvarno ozbiljna tema. Operativne službe su znale za ovaj podatak. Onog momenta kad je taj Janković razgovarao sa tim. Naš narod nije naivan. Mi imamo izuzetno jake i sposobne službe bezbednosti. Ja sam pratim taj rad i znam da Bata Gašić je fantastično organizovao tu službu, da to funkcioniše na najbolji mogući način. Reformom koju uspešno, ali u nekom hodu, jer primećuješ da u hodu Vulin sprovodi reformu policije, koja mnogima smeta, pa se pojavljuju one koje je najurio, sad se pojavljuju neki tamo bivši policajac, juče na nekom portalu, kaže, treba osjeti Vučića. Ej, čekaj, bre, momak, čekaj, dečko, deci, bre, zavro. I šta misliš da se postigneš time što treba? Dakle, sad u ovom momentu, svakako, ja ne bih davao Jankoviću toliki značaj, s obzirom da je predsjednik Lepović rekao, ljudi, mnogo je značajno da je gospodin Janković, ja ne volim to da mu kažem gospodin, da je taj Janković spomenuo ambasadore. Zašto? Zato što iza tih ambasadora stoje države. Znači, sada... Oni su reprezenti države. Tako je, Vučić sada tačno kaže, nemojte vi to, znate, Cija, Mija i ostali, ne, ne, iza ovog projekta stoje države kojima smeta projekat jedne moderne, udarne Srbije. I šta bi ja uradio? Ja da sam na mesto Vučića, znam kako on vodi politiku i tu unutrašnju, kako on koordinira, on zapravo duva u vrati Vulinu i Gašiću, oni koji vode te obaveštajne i policijske službe. Ja bih rekao ovom načelniku policije na Vračaru, zovni tog Jankovića i neka ga sasluša jedan policajac. To je najljepša beleška, a najveće poniženje. Zašto? Malo pre sam ti rekao, Janković je bačen, bačen iz vodu, beznačajan. I zato ga ti sad srozavaš na takav način, da Amerikanci kažu, pa vidi, oni se nisu, pa ne, nismo se uplašili. Zato što smo mi znali, mi sve znamo šta ste vi radili i znamo šta radi predsjednik i mi koji se time bavimo, mi godinama to vičemo. Evo sad je čovjek to spomenuo, mi godinama vičemo, ljudi, rade nam ovo, rade nam ono, drži, ne daje ovamo, namo, obaveštajno, ali u svakom slučaju, najznačajnije pitanje iz teme tvoje emisije jeste, ti si kandidat za predsjednika države. Zamislite kojim slučajem, ajmo da obrišemo ovom gumicom, da je pobedio Bog te mazu. Pobedio čovjek koga su Amerikanci uvukli i rekli mu kako da postane predsjednik. Nije nemoguće da je to bilo već. Nije nemoguće. Janković nam je otvorio Pandorinu kutiju, čovječe, sad možeš da pričaš sve što hoćeš, sve pije vodu. Znači, nije nemoguće da je neko od ranijih predsjednika od 2000. godine upravo na takav način i došao na vlast. Znate, ali ovdje je Janković pokazao, zamislite vi sada situaciju, da je pobedio na izborima čovjek koga Amerikanci uče kako da dođe do vlasti. Sada vam je to primjer da Amerikanci koji nam svaki nas na nos nabijaju ako ovdje nekog zvekneš ili demonstrira, a mi ga ne zvekit ćemo ko oni, demokratija i ovo ono, oni bi ovdje da dođu njihovi ljudi bez izbora. Ne može, bratac, ovaj čovjek ide na izbore. On je na listi, pa ako prođe, i on će se boriti za... Vučić se za to zalaže. Prema tome, u ovoj situaciji, ja sam i jutros u nekoj emisiji govorio, tražim i od Gašića i od Vulina, pojačati taj operativni rad. Idu predsjednički i opšti lokalni izbori. Zar vi stvarno mislite da ona što bukači i svaki dan drži konferencije Jovanjica i da je ne zovemo, možda ne zove spominjem, zar vi stvarno mislite da ona sve da izjavi i na konferenciji za štampu? Ako ne bude izbora pod našim uslovima... Ide se na ulicu. Pa, e bi ja to smeo da izjavim ti? Ne, niko ne sme. Ali ko? Njoj je rečeno, samo ti to kaže, ne sme od tebi ništa. Odmah dignemo nevladine organizacije, odmah će se pojavi International i ostalo. Dakle, sve što rade, ako primećete, sve što rade, rade po instrukcijama i uputstvima. Mi smo imali slike. Ovdje, recimo, sa Jankovićem razgovara ambasador.
sa onim koji su vodili one proteste po Beogradu, ako sveći to ona, beše ona devojka neka, ono, ovdje u hotelu preko puta tebe, razgovarali su sitni neki fićvirići. Jedan čak ima i neko bosansko prezimeđe, Hadži Begović ili kako be. Znači, sitni fićvirić ide na teren, ambasador planira kako će Janković da preuzme. Prema tome, u ovom momentu operativno su oni svi pokriveni i ono što onaj ko poznaje predsjednika Vučića, naprosto je zadovoljstvo. Ne možete verovati koliki je njegov fond saznanja. Nije to samo što mu daju naše službe. Vučić je dva puta iskoristio jedan termin u vezi ove borbe oko ovog Belivuka, ovog klana kriminalnog, sestrinske službe. Znate, postoje službe koje zbilje pomažu ili sarađuju. Onako, u obaveštenom radu, koliko prodaš, toliko kupiš. Niko neće ti da podatak besplatno. Osnovno pravilo obaveštenog rada, je ovako jedna lekcija mala, ali mislim da će zanimati tvoje gledalce, jeste, ja sada vama kažem, rekao mi Janković da ga je vrbovo, čuo sam da je Jankovića vrbovo američki ambasador. Obaveštenu službu ne zanima suština razgovora. Znaš šta je zanima? Ko ti to rekao? Poenta je. Mi, recimo, odemo svoje vremenu, 90. godina. Odemo kod Nemaca u Stuttgart, tamo je sedište tog BND-a i Bundeswehrfassung Schutza, bilo za ustašku i za šiptarsku emigraciju. I sad mi kažemo, mi imamo podatak da ta i ta Džukela ima eksploziju koju će da postavi ovde na beogradski neki restoran ili na željezničku stanicu. Onoga Nemca, ma ne zanima. Kaže, a odakle nam takav podatak? Znači, ko je vama to rekao? Prema tome i ovde je ono što je najznačajnije. Predsjednik Vučić raspolaže u ovom momentu izuzetnim fondom informacije i zato ono o čemu smo malo pre govorili, kod njega nema straha. Nema straha. Ja se sećam jedne situacije, ne znam kako, bio sam veoma blizu svemu tome, kad je bilo otvaranje spomenika dole, ovome Nemanji, tako, Stefanu Nemanji. I ja se jako ljutim kad je bilo skoro 650 ljudi angažovano po krovima jer je pretila opasnost, nismo znali gde je jedan snajper. Gde je nestao snajper? Niko živ ne zna. Bila je ideja, možda će oni upucati Vučića. I da vidite sad, dolazi svita sa ministrom odbrane, sa ministricama, to se naprilitilo, nakitilo. Kad je konferencija štampu, svi se nakite iza predsjednika, kezeće se. Tako ja to moram da kažem, ružnu reč. Kad je trebao predsjednik da kao juče da ode do spomenika, da održi govor. Svi su se sklonili. Ne ide svita. Idi ti tamo sam, jer ovo o čemu si govorio, nema. Često puta Vučić oprašta nekim svojim saradnicima. Ja bih to pre rekao kukavičuk. Ako ste toliko hrabri, kad objavljujem lepe vesti o prugama i želim, pa stojite iza mene, pa se slikate ovo, ono, a gde ste sad kad sam ja sam na ovome sve? Na tome, tu ja vidim neku slabost u organizaciji oko predsjednika Vučića. Negde neki šraf nije postavljen kako treba i naprosto on ima stvarno dobar krug i saradnika i prijatelja, ali suštinski Jankovića, bez pola minuta čekanja, u moje vreme, operativno, bio bi pozvan sedi da pričamo, pa šta kaže, ma nemoj, on sve kaže, mi kažemo da mi ti sve veruje. Pa opet sutra kažeš, tako da bi 7 do 8 dana redom ga zvao da vidimo svaki detalj svega toga. Zašto? Ti si bio kandidat za predsjednika države. Ti si u to vreme narodu govorio, ja ću se boriti za slobodnu Srbiju. Bio je predvodnik jednog pokreta. Čekajte, a ti sediš sa strancem uveče, narodu na bini. Pazi šta sam govorio sad o Vučiću. Narodu na bini pričaš to, sloboda, demokratija, ovo ono, a uveče sediš sa američkim ambasadorom i planiraš kako da likvidiraš protivnika. I to predsjednika, kandidata za predsjednika. Dakle, svaki građanin, ovo nije for fraza, svaki građanin je bio svojevremeno i sada je dužan da u kontakt sa strancem koji ima karakter da ga neko pita o nekim podacima koji su državnog značaja, da prijavi organima. Jesi li ti to Jankoviću prijavio? Nisam. Ja se sećam, ja sam bio u Bukureštu na nekoj utakmici Jugoslavija-Rumunija. I to bila grupa. Ja sam bio kao pripremnik službe, ali bez ikakvih papira, bez išta. Išli smo da vidimo šta se događa. A vama nismo ušli u hotel, prilazi nam jedan
gospodin, dobar dan, kako vam ono, vidim, govori, nije Rumun, govori srpski, sred Bukurešta. Gde ste ovo, kaže, ja sam ono za vreme IBA pobegao. Ma nemoj, glede, rekao IBA-ac, sad on ne zna da mi znamo sve o tom, da ja znam sve o tom IBA-acu. Trc, mrc, šta će, rekao je gada me pita sa tome, tome. Kad on počeo o Jovanki Broz, to je interesovalo rumunsku obaveštenu službu. Jer ta Jovanka, kako ovo, taman je bila ta afera da je Jovanka već eliminisana iz političkog života, oni su preko agenta kod navijača došli do tih, do tih podataka i oni su počeli to da, da ispituju. Dakle, svaka obaveštena služba, ovo malo pre kolega govorio, svaka obaveštena služba uđe i unutar navijačkih grupa. Nemoj da mislite da je ti stanovi o kojima mi govorimo, nisu oni samo u blizini ambasade, oni imaju neposredne specijalne telefone koje ne može niko da kontroliše. Nisu to ti Sky telefoni, to su korišćenje državnih resursa. I najgore što se u borbi protiv predsjednika Vučića, kao što vidite, koriste državni resursi. Taj Janković, koji je u to vreme dogovarao sa Amerikancima eliminaciju predsjednika Vučića, je koristio naše državne pare da se hvali pred narodom kako će doneti demokratiju ovoj zemlji. Gospodine Mirkoviću, otprilike slično pitanje imam za vas kao za gospodina Spasića, samo što je on, da kažem, odgovarao sa bezbednostnog aspekta. Mene zanima, prema vašem mišljenju, šta bi sada, nakon, da kažem, svih ovih reči, videli smo i, da kažem, opet vraćamo se na gospodina Đukanovića, šta je rekao, šta bi, po vašem mišljenju, trebalo Srpska napredna stranka da uradi u ovom momentu? Pa pre svega, Srpska napredna stranka, ono što, što će sigurno uraditi, jeste da ćemo svi zajedno jedinstveno kao nikada do sada stati za predsjednika Aleksandra Vučića. I to je prvi i osnovni korak i verujte da u razgovoru sa građanima, opet se vraćam na to i sa članovima, velika je podrška i jedinstvo u ljudima. Vi ste imali priliku i sinoć da čujete jedan fantastičan govor i ako ste bili prisutni tamo, mogli ste da osjetite tu euforiju, da osjetite tu atmosferu podrške i želje da Aleksandar Vučić ostane predsjednik Srbije, ali pre svega da Srbija nastavi da se kreće u ovom smeru. I mislim da to nema tu, nemamo tu nikakvo dvoumljenje. Mislim da ste mogli videti iz izlaganja pojedinih funkcionera Srpske napredne stranke koliko smo svi zajedno uz predsjednika Aleksandra Vučića, ali isto tako očekujemo da će neke i nadležne službe odreagovati, odraditi posao do kraja. I uvek se vraćamo negde na to. To je najveći u stvari problem. I kod građana to stvara veliku pometnju. Kada god se desi pretnja predsjedniku Aleksandru Vučiću, negdje smo došli u tu situaciju da je to postalo normalno. Jer je valjda toliko često puta se ponavlja, toliko često puta imate pretnje upućene njemu u javnosti. Vraćamo se opet i na časopise, nedeljnike, TV emisije i ljudi su jednostavno, nažalost, oguglali na to. Tu je veliki... kao one priče vuk, vuk, vuk. Tako je. I sad imamo veliki problem što postoji određena opasnost da, ne daj Bože, ukoliko se desi taj atentat, imat ćete situaciju među građanima, pa dobro, to se očekivalo. I to je najopasnija situacija, to je ovo o čemu je gospodin Spasić pričao, to je bilo sa Đinđićem. Dakle, takva se atmosfera pravila. Ono što je poseban aspekt, i to ćete se složiti sa mnom, kada želite da satanizujete nekog, da napravite od njega legitimnu metu, njega kriminalizujete, da bi danas, sutra rekli, pa to je neki mafijaški obračun. Da bi svako postao tu legitimna meta. I što se tiče Srpske napredne stranke, verujte da nema ni jednog jedinog člana ili funkcionera Srpske napredne stranke koji ovim nije pogođen. Vidjet ćemo sad, neka vreme pokaže šta će se dalje otkrivati i to mene posebno zanima, jer sam ja uveren da je ovo samo jedan stoti deo svega što se dešavalo ili se dešava i danas. Pitanje je šta ćemo sačekati za nedelju dana, dve nedelje. Mi ćemo u aprilu najverovatnije imati predsjedničke izbore, da li će biti i parlamentarni izbori, očekuju se izbori za grad Beograd, gde deo opozicije okupljeni oko Đilasa sa svojom Marinikom Tepić, koja svakodnevno iznosi silne laži i neistine, imaju velike ambicije i pokušat će da te izbore iskoriste na ovaj ili onaj način da se vrate na vlast. Pitanje je kakve ćemo imati njihove proteste, jer ispada da ovo što smo sad malo prečuli, kažu, bit će izbori po našim uslovima ili ih neće biti. Pa šta to znači? Pre toga Đilas je u nekoliko navrata govorio, mi ćemo izraziti građansku neposlušnost i građani će izazvati pobunu. Šta znači pobuna? Protiv koga?
Šta znači građanska neposlušnost? Na koji način? Da li će šaka ljudi pokušati tu pobunu i građansku neposlušnost da iskoristi za nekakav haos? Podsjetit ću vas, prošle godine u julu mjesecu su, zamislite sad, Bože moj, zbog dodatnih mera ili ne znam nija čega, u julu pokušali opet da zapale skupštinu. Preko 100 policajaca je teže povređeno. Gdje su gađeni kamenicama koje su težili preko 5 kg. Šta je to ako nije pokušaj ubistva? I tu se ja opravdano i bunim i žalim i diskutujem o tom u skupštini kako se to tretira. Šta se desilo s tim ljudima? Ne možete to tretirati kao remećenje javnog reda i mira. Polomili su jednom policajcu obe noge. Koliko je glava tu razbijena? Ako gađate neko kamenom koji teže više od 5 kg, pa zar to nije pokušaj ubistva? I ako imamo u vidu da su svi njihovi protesti najavljivani kao mirni, eto, to neće ništa da se desi, oni će samo da izađu na ulicu da iskažu svoje neslaganje, a onda vam se desi pokušaj upada u predsjedništvo, upad u RTS sa motornom testerom, imali ste i poziv da se onim kamionom tokom jednog protesta, gdje ste čuo, ne znam ko je od njih izgovorio, ma kaže, šta te briga, gazi to. Znači, da zgaze policajce koji samo rade svoj posao. I mislim da su to mnogo bitne i opasne stvari o kojima moramo da diskutujemo, ali pre svega mora da se pokaže i to jedinstvo u narodu, da li smo za takav vid politike, ako se to može nazvati politike, nekog društvenog dijaloga ili čega god, ili ćemo želeti da nastavimo da se borimo političkim argumentima. Ja nemam ništa protiv svakog čoveka koji razmišlja drugačije od mene ili nas ovdje, koji vidi situaciju drugačije, koji se ne slaže sa nama. Ali imam protiv onih ljudi koji žele po svaku cenu na vlast i to po cenu smrti. Ja ću vas samo podsjetiti i to je interesantno mene, ja sam odmah povezao te dve stvari. Ispratite ili vratite film Što bi narod rekao, posljednjih mjesec dana, kroz kakav voz optužbi, lagarija, pa medijskog satanizovanja je prošao Danilo Vučić. Samo pokušajte da se prisjetite od novinskih natpisa, od toga da li je negdje učio da kuva, do toga da li se negdje okupao na moru. Pa čekajte ljudi, on nije javna ličnost. On se ne bavi politikom, nema nikakvu aspiraciju. Odakle pravo bilo kome da em što njega slika, i to je sad pod znakom pitanja, vi o tome možete dosta toga reći, on je sin predsjednika države. Zar i on ne bi trebalo u nekom delu da bude zaštićen? Tako je. I sve se to nekako stavlja po strani, pa zamislite sad on kaže on nije dete, on ima 20 nešto godina. Pa iz vašeg ugla on možda nije dete, ali je dete predsjednika države koji mora... Pa išlo se do toga da se čak izmišlja da se ne uvode mere, jer se čeka njegova svadba. Pa to su takve neistine o kojima ne želim ni da gubimo vreme. Ali vidite da se stvara jedan kontinuitet. I evo sad smo na pola septembra. Zdravlje Bože, na pola oktobra pitam ja vas o čemu ćemo tada diskutovati? Koliko ćemo još ovakvih stvari imati? A uveren sam da će takvih napada biti još više jer Srbiju očekuje još više napretka. Evo, kad smo mi gradili i 7 autoputeva? Kad smo radili brze saobraćajnice, ove pruge o čemu ste vi pričali? Kad se to tako drastično uvećavao, pa i taj minimalac i plati i penzije? Kad je Srbija imala ovakav položaj u svetu? Pa zamislite, jedna zemlja, jedna Srbija mala, po broju ljudi mala zemlja, ako hoćete to i po teritoriji, da mi među prvima u svetu imamo 4 vakcine koje svaku posebno besplatno delimo građanima. Imate priliku da izaberete kojom ćete vakcinom da se vakcinišete. Dok drugi mnogo moćnije zemlje to nisu imale. Pa ne, sećate se koliko puta predsjednik Aleksandar Vučić je istakao, da, kažu oni meni, ali ne baš tako direktno, e pa smanjite malo, nemojte baš toliko da se uzdižete. Zato što niko nije navikao da Srbija bude i ponosna i da se predsjednik jedne Srbije toliko bori za svoj narod, ali da ima i toliko uspeha. I sa tim ću završiti, pa možemo da pređemo i na drugi deo. Ja imam dosta manje godina od gospodina Spasića, ali sećite se i sami. Ko je nama sastavljao vlade i gdje su nam se vlade sastavljale? Kako su se i dnevni redovi koji će se usvajati na vladi i odluke u vladi, gdje su se sastavljali? Ko nam je birao ko će biti ministar? Koje zemlje su imali svoje ministre u određenim vladama i ko je na taj način kreirao politiku u našoj zemlji. I ako sada povežete te dve stvari, apsolutno se slažem, zamislite da je Saša Janković nekim slučajem pobedio na izborima. Pa čija politika bi se tu sprovodila? Politika Srbije i građana Srbije ili pojedinih ambasada ili pojedinih zemalja?
uvek je Srbija nekako bila interesantna zemljama u svetu, uvek se borilo tu za prevlast uticaja i mislim da sada kada nakon toliko godina imate jednog lidera koji na prvo mesto stavlja interes običnog čoveka, slažem se sa svakim čovekom koji kaže da to nikome ne odgovara i da će ovakvih pokušaja biti još više. Ono što zabrinjava jeste što imate organizovanu, očigledno i koordiniranu akciju, dakle očigledno stranih ambasada s jedne strane, i jednog dela opozicije ili ljudi koji pretenduju da se vrate na vlast. Takve koordinisane akcije dovode do ovoga o čemu smo malo pre pričali. Da se izmišljene afere vade iz nekakvih fascikli, da se o tome priča danima, nedeljama, i onda kad se te afere razbiju istinom, nema izvini, niko se više na to ne osvrće, idemo samo na drugu aferu. Idemo samo na drugu. Tako je. I sada zamislite kakav nas tek pritisak očekuje ako izbori budu bili u aprilu, šta ćemo sve to doživljavati u januaru i februaru mesecu. Ogroman je pritisak i predsednik Vučić je to najavio i više puta, i što se tiče naše južne pokrajine, što se tiče situacije koju imamo u regionu, položaja Srba. Imate, dakle, velike pritiske i mislim da ono srpsko jedinstvo o kome je sinoć pričano, da praznik naše zastave je toliko zaboleo pojedine u regionu, da ste vi imali danas salvu njihovih novina, zamislite da se novine u Srbiji baveš time šta se dešava u Hrvatskoj. Oni su, pa sjećate se da su licitirali oko toga ko je, kako, zašto je Aleksandar Vučić dao ime sinu Vukan. Vukan, tako je. Pa zamislite, o tome se priča danima. Pa evo sad se priča o tome zašto smo pozvali građane da iznesu svoju trobojku. Pa čak su hrvatski zvaničnici rekli da Aleksandar Vučić je Slobodan Milošević. Da. Nazvali su njega, išli su do te mere da kažem, da ga satanizuju. Imaćemo svakakve pritiske, imaćemo, uveren sam, još ovakvih informacija, ali uveren sam da šta god da pokušaju da učine, da urade, uspeh i rezultate koje Aleksandar Vučić ima iza sebe, a koje pre svega vidi svaki građanin, neće moći da umanje i da izbrišu. I zato njih hvata i tolika velika nervoza i tenzija i histerija, jer rade i oni istraživanja. Samo što oni ta realna istraživanja koje dobiju, oni ne prikazuju. Nego imaju ova istraživanja koje izađu negde na nekih 105% populacije, što je nemoguće. I sada pokušavaju na ovaj način ili bilo koji drugi da Aleksandra Vučića eliminišu iz bilo kakve trke i konkurencije, jer će im to omogućiti da se vrate na vlast, pa da zajedno sa nekim stranim ambasadama, drugim zemljama, nastave politiku koju su vodili do 2012. i 13. godine, a to je pre svega interes drugih zemalja, drugih ambasada, ali interes pojedinaca koji su svoju poziciju i funkciju iskoristili samo za lično bogaćenje i stvaranje poslovnih imperija, kao što je uradio Dragan Đilas dok je bio na vlasti. Gospodin Spasiću, meni je nekako uvek najbolji pokazatelj šta se dešava u Srbiji, da kažem u državi, govor ljudi na pijaci. I tako odem na pijacu i onda razgovaram sa ljudima i, na primjer, onaj običan čovjek koji prodaje tamo paradajz, papriku ili šta li već, kaže, pa vidi, predsjednika države prisluškuju, prate ga, njegovog sina, njegovog oca, njegovog brata, onda stranci znaju njegovo zdravstveno stanje, sve nađeni arsenali oružja pored njegove kuće porodične. Kaže, šta onda meni preostaje? Kako s tim stvarima stati na put? Jer zaista kada slušamo tako to, sve te izveštaje i sve ove vesti koje su nas okupirale, onako običnom građaninu unose zemlju kada i predsednik države koji bi trebao da bude najzaštićeniji u Srbiji doživljava sve ovo, šta očekuje onda narod. Da, upravo si. Ja upravo sam razmišljao dok je kolega govorio o tim istraživanjima koje oni prave. Pa njima neka baba tu na Kalinićevoj pijaci da je procene stanja. Mislim, to je svima jasno ko dan. Ili kako ustanu pa kažu, ajde kažemo da smo mi da glasaju za vas. Ali suštinski, teško mogu da razumem, znate, naše organe gonjenja. Ovo sad stručno da ga objasnimo. Znate, ako neko poziva i kaže, ako ne bude izbora pod našim uslovima, bit će krvi na ulica. Pa slušajte, za 20 minuta bi je priveo u stanicu policije.
da objasni. Ona poziva na ustanak, poziva na rušenje ustavnog poretka. Mi imamo, da mi nemamo takve odredbe u zakonu. Da nisu oni doli u skupštini, to bi rekao, ne, ali taj zakon može da priča šta god hoće. Ali vi imate narušavanje ustavnog poretka ove zemlje. Predstavnik tog ustavnog poretka ove zemlje je predsjednik Vučić. Predsjednik Republike. I svaki napad na njega je u bukvalnom smislu napad na ustavni poredak zemlje. I mi to, čini mi se, da ili pod pretnjom tog zapada da nam ne uvede neke sankcije, da li mislimo da oni nisu toliko moćni, negde se izgubila ta nit između tog delovanja. Ako vi već hoćete to da gradite šta radite, ja ću vam pokazati da niko nije jači od države. Evo uzmite jedan primjer. Klasičan, sada zadnji primjer, evo ti si to gledao, na Cetinju. Na Cetinju, da. Oni su blokirali Cetinje i rekli, ma nema šanse da dođe ni Joanike, ni Pojfikor, niko, ni Patrijak, tamo i ovo. I sve je to trajalo do ovog momenta dok država Crna Gora nije shvatila da je država. I da ako ne mogu, a ovim ja mogu helikopterom da dođe tamo. Ja sam slušao to večer, mislim si i ti bio negdje neke emisije, pa neke moje kolege i neki marketinški stručnjaci, pa kaže, ne mora to da se održi baš danas. Da, pomeri. Ej, kako smeš da se plašiš? Ej, pa zar od grupe huligana, pa neka ih je bilo 50.000, država to mora, u nekim situacijama država to samo skloni. Eliminiše, ne postoje, jer država mora da funkcioniše. Tako i ovdje mi se čini. Mi smo donekle sada uspostavili tu jačinu službi. To vam je dokaz, ja se slažem, borba protiv kriminala i to sve, to je prioritet, skloniti ubice sa ulice. I to smo uradili, predsjednik je to uradio. E sad je došlo vreme da kažemo, čekaj da vidimo šta ćemo s ovim reality kvazi partijskim huliganima, koji svaki dan izmišljaju, šire razne vesti. Oni svaki dan tuže nekoga od vas, od novinara, tako, od kolega, ovo ono, a mi samo kažemo, pusti budalone. Nije istina. Ne treba podcenjivati ni pet opozicionara. Zašto je Putin onog Navaljnog, kako mu ime, zveknu mu kaznu, pa da vidiš kako biran. Nemci, Severni tok, ma, nema, ni da raspravim, ja sam država. Tako da i ovdje će vrlo verovatno, oni predosećaju. Oni već prozivaju predsjednika, ne znam, diktatorski režim. Koji diktatorski režim? Pa svako bi poželio da živi u ovakvoj zemlji. Gde možda laješ i protiv predsjednika i njegove porodice, da i pljuješ, da gaziš, da kažeš da su kriminalci, Jovanjice drži, ne daj, tkruši kovam onamo i da ti posle toga ideš mirno da spavaš. Čekaj bre. Pa znaš li ti da si ti uznemirio 5 miliona Srba tim svojim rečima? Ti imaš svoje televizije, ti imaš svoje novine, ti to, ne pričaš ti to u krugu ovde nas troje, pa da ja idem da te cinkarim udbi. Ne, ti to javno iznosiš, ti javno pozivaš na rušenje ustavnog poretka. I tu postoji ta meni neka praznina, ja ne mogu da je opravdam, to je možda moja jedina prava kritika, ja ne mogu da je opravdam. Mi moramo početi da preduzimamo mere u skladu sa zakonom, nije fraza. Prvo, građani ne treba se plaše. Država je veoma sposobna, niko nije jače od države. Država je veoma sposobna da sve ovo eliminiše u roku od pola sata, to vi znate. Ovi njihovi performansi i tako dalje, kako predsjednik Vučić uvek kaže, možete da demonstrirate danima, godinama, ali da bude mir. Ali nikad nije bio mir. Pa onda dobije naša policija batine. Pa onda mora policija da juri po ulicama Mangupe i posle se nabiju zatvor. I tako dalje. Prema tome, nikad ovi na ulici se ne bi tukli na policiji da nije bilo ove koja je rekla bit će krvi na ulicama. E, ja bi nju uhapsio. Ja bi nju uhapsio, doveo na razgovor. Ne moram se uhapsiti. Na informativni razgovor, ako kaže, meni to ovo rekao američki ambasador da vam kaže, ko Janković, ne kaže, slobodno. Rekao, idi kući. Idi kući, onda bi poslao američkog ambasadora i dao mu jednog dana, zapamtite šta sam rekao, ja sam mator, pa vi ste mlađi ljudi. Jednog dana će Srbija biti u stanju da i američkom, i engleskom, i nemačkom, i ruskom, da bude svima jasno, kaže, ti si persona non grata u ovoj zemlji. Jednog dana Srbija će biti jaka. Sada Srbija nije toliko jaka. Vučić tako dobro vodi tu spoljnu politiku. Tako je uskladio istok i zapad. Da u ovom momentu to bi poremetilo neki naš cilj,
neki naš cilj, stabilnost zemlje i sve toga. Ali jednog momenta ćemo morati da raščistimo s tim da više nam se stranci ne mogu... U ovom momentu oni se ne... Ne znamo mi, evo vidiš, javnost nije znala za ove razgovore Jankovića, predsjednički kandidat koga Amerikanci uče kako da dođe na vlast. Alo, pa kako te nije bre sramota? Ti si bio obdusman, ti si bio zaštitnik građana. Građani ti se s poverenjem. Znači li to da si ti za svakog građana koji je došao da se poželi na vlast, jer građani se žale na vlast, onaj neće da me upiše tamo, onaj neće da mi parcelu ili šta znam već. Evo, si ti svaki put trčao u ambasadu da... I potrče rast. Šta si ti u stvari radio? Nije on, ne govorim ja ovdje o Jankoviću, ali takvi državni činovnici, vi ste njih punili informacijama. I oni su osjetili i rekli, ej, ovaj sistem je narušen. Lažu, nije narušen, ali ovaj ga puni informacijama. Zamisli ovaj ombudsman, koji se, kako prestane da bude zaštiti građana od opoziciju. Pa šta si? Ili recimo, isto smo imali onog, isto neki tamo, zaštitu zakonitosti, neki advokat, koji kako otišao u opoziciju, on otišao sa te funkcije da ga država hranila. A nijedna zemlja na svetu, ali verujte, nijedna zemlja na svetu ne hrani toliko svojih neprijatelja. Vlast, vlast. Srbija trenutno hrani više neprijatelja ovog režima nego što hrani svoje ljude. Svoje ljude. Držiš ih na platama koje možda im platiš, a ovi se razbaškorili. To su neke nelogičnosti koje će morati jedna, vidite ovako, dozvoli i ovo da ti kažem, moje neko razmišlje, jedna veoma solidna partija, Srpska napredna stranka, jedna veoma solidna partija, solidnih ljudi, pametnih ljudi, evo ti primjer, pametni ljudi koji znaju šta hoće i koji prate ideje, imaju svog pametnog čoveka na čelu, prate ideje programa. U nju se uvuklo mnogo čovečega. Ja sam gledao, recimo, dole, ne znam, na Đerdapu imam od tate i mame kuću, pa gledam. Kad su bili organizovani prvi mitinzi, sećate, pa išli su momci, rade u nekim tamo preduzećima i tako dalje, išli na mitinge, pa vodu i druge i tako dalje. Onda su oni te momke koji su išli na te mitinge namestili na mesta šefova. I sad ti kažeš, treba da se ide na mitinge. A, ja sam to prevaziš. Znači, ko treba da ide sad? Šta treba? Ko će da da podršku? Evo, to je to gde se gubi podrška kod predsjednika. To je to. On je zaseo u svoje fotelje i baš ga briga više da li će Srpska napredna stranka da napreduje, da li će ona da okuplja druge ljude. On je svoj posao završio time što je išao na tri mitinga, dobio fotelju. Najgori problem predsjedniku nisu ovi što se ovde muvaju u Beograd po njemu. Oni na lokalu, uvek govorimo neki lokalni šerifi, šerifčići, koji su dobili snagu, pa i sam je predsjednik par njih spominjao, seća se slučaje Jutke ili ovog ovde u Grodskoj ili već šta je bilo. Znači, to su ljudi koji nanose štetu stranci. I to puni baterije ovima u Beogradu. Nemaju oni ovde u Beogradu, imaju čista situacija, ovo čovjek je gradskoj skupštini. Ovde u Beogradu dosta čista situacija. Ali baterije ovima ovde pune oni po Srbiji što rovare, što prave cirkus, saseli fotelju, neće da popusti. To je ono što svaka čast onom čoveku pre njih jedan gledao su zajedno na televiziji kada rekao, predsjedniče, lažu te. Ja sam sad došao od Kladova, bukvalno, do Beograda kolima. I predsjednik je došao u tu tekiju gde ja budem. Malte ne mi helikoptero prošao kroz sobu. Bukvalno, u smislu reči, moja kuća tako leži. I predsjednik je otišao u Donji Milanovac i pita onog Drobnjaka, ovako kao interesantno je, jesi ti završio put Kladovo Donji Milanovac? On kaže, jesam, kako? Koliko to ima? 66 km? A, dobro. Ja sam došao putem, ja vidim da on sigurno jedno 20 km još nije završio. Još nije završio. Ali laže ga na oči, bok te maz. On će da završi, nije problem. Ali predsjednik ne sme da se dovodi u situaciju. Treba se kaže, na šta, imam problem tamo. Fali još toliko, da. Ako razume probleme, to je ovaj čovjek koji ide sa decom i tako da je. Prema tome, sve to puni baterije ovima ovde da oni mogu da se osjećaju, evo mi ćemo pokrenuti na koji narod. Ti možda digneš 10.000 huligana ovde po Beogradu koji će da bukače. Evo, probali su oko neke, pa upropastili Beograd. Oni su gore ispredili Beograd nego što je bio pred njihove umesto. Svaki ekološki pokret u svetu koji krene, oni krenu valjda da čiste nešto, a ne da ispredljaju Beograd.
Ili još neki primjer ovako za tvoje, sećaš se onog slučaja kada onaj policajac stoji do Đilasa, Đilasa je tada trebalo uopsiti. On kaže, Đilas njemu kaže, šta ćeš ti kad ja dođem na vlast? Kad dođem na vlast. To je osjećaj da napadaš i organe koji se bore za šta taj jada policajac ima sa politikom. Ne, on vodi računa u javnom redu i miru. Ali na državnom nivou mislim da u ovom momentu imamo jako dobre i policijske i državne činovnike i oni su moraju da počnu da donose odluke kojima će polako pokazati ovo malo pre čemu kolegu, čekaj, imam sina Danila, dajde vi im sljedeći put, samo još jednom izmis, pa ja kao građanin ću da idem da branim. Građani će da ide da brane i da kao, čekaj bre, šta se navali na to dete? To je momak bre, ej bre, šta on tebi smeta? Jel ti on onemogućava da dobiš izbor u Beogradu? Ne! Kakav Danilo? Šta Danilo je? Danilo je dečko koji nema veze sa politikom u tom momentu. Jel ti on sprečava ovdje da vi ne možete da dogovorite, ja sam danas negde rekao, to je reality opozicija. Ovo je druga televizija, nemaju se ljuti što ću da kažem. Ja zameram Željku Mitroviću što nije u Zadruzi otvorio jedno odelenje gdje bi primio njih, jer tamo će dobiti više glasova nego ovdje na izborima. U realitiju. E, pazi, tamo se glasa, mu uzmeš i neku kintu. A ovdje će da samo potrošite džaba, doduše platit će vama to stranci. Strancima nije problem, ali ne da im mnogo više. Ovi Amerikanci koji razgovaraju sa ovim Jankovićem, sada oni razgovaraju sa nekim. Mi ćemo vrlo brzo, što si malo rekao ti, vrlo brzo saznati ko je taj drugi Janković. Pojavit će se Janković, vidjet ćeš, samo će ovako da ispliva. Ali još da ti kažem šta, ide da po 20.000 dolara iz nekog USAID programa, svaki grad u Srbiji dobio partić. Sve si vidio, uređeno, klupe, jedna fontana, ajde beš. Dati razdrndane automobile koje njemu više ne treba iz neke američke baze, samo i pretero, daj i nove. Ali dati više ovih krša. Platiti neki benzin da prebaciš vakcine. Pa nije on to dao iz svog džepa. I tako dalje. Znači, on hoće da, ako je to uradio ovdje, on hoće da ti njega sad islušaš i da kažeš, Bože, ima da ti bude ministar. Nećeš moći. Nećeš moći. Ja ću da odaberem koji su moji ljudi ministri i misli da tu predsjednik Vučićove ima jednu jako dobru politiku. On trenutno ima jednu sasvim solidnu vladu. Meni se recimo posebno sviđa, bio sam u jednoj emisiji sa Anom Brnabić. Ona me oduševila u smislu jedne kooperativne, jedne agine žene. Odmah je meta napada. Odmah je meta napada, ne zbog onih drugih stvari, nego meta napada, ona kaže, branila slika i dela Vuka Vučića. Pa čekam da sam i ja branila slika i dela. Ja koji živim od ove penzije, od ove države, evo, nisam dobio ni ovu čašu vode, verujem. Ko što kaže, pa ti ideš po televizijima, joj Bože, sine pare. Da, evo ti znaš. Je li nama nekad neko na televiziji, ma bre, ne plate ti vodu. Evo ja jutro sam bio na televiziji, ni vodu nisu dali. Dok posle kažem, ima čaša vode, Bog tome. Jedno kod one Verice Bradić, kaže Verica, Bože, možeš ti Coca-Cola da popijete. To je bilo ovako. Znači, narod, pošteni građani, većina je tu. Ne traže ništa. Traže da bude lepo. Ono što kaže kolega sinoć, onaj huk Srbije. Šta se dogodilo? Prvi put u životu. Ali vidjeli smo da i to mnogima... Prvi put u životu si čuo tišinu. Srbija je u jednom momentu se učutala, jer ne veruje da je se to događa. Znaš ti šta znači čuti tišinu? Ne postoji. Znači, Srbija je shvatila da je sada stvarno na najvišem mogućem nivou. A ovi udarci i ovo što će biti pravci, ovo što mene jednom, ova Jovana, ovo za Mila Đukanovića, kao, oni su već otpisali Mila Đukanovića, uvek viko koji iti, nemoj da ga pocenjujete, još će taj da se vuče na vlasti, ej, polako, ima neki advokat koji mi 6 mjeseci više, kako će biti uopšte, ne znam, Nebojša Stefanović, što da ga uopšte? Ako Nebojša ništa ni uradio, nema ko da ga hapsi. Nebojša je, više bih rekao, pokazao da nije za to mesto, nego što je uradio. Ja sigurno mislim da je to u pitanju čim sedi na mestu ministra. Dakle, narod nije preplašen, ali narodu je dosta toga svega. I onda će jednog dana da uzme narod motku da ovo raščišćava. E onda to nije dobro. Onda dođemo u stanje anarhije. Ali ovakav način
ophođenja prema predsjedniku Vučiću u ovom trenutku, to je čovjek koji naprosto je najviše napadan od svojih građana. Ovi samo potpiljuju vatru i tako dalje. I to je ono što nas posebno iritira, da vi zapravo, umjesto da mu date šansu, viš koliko je aktivan, da mu daš šansu, idi, ono će u svako selo da ode. Pa ko je išao bro u selo? Onaj Tadić nije znao dalje od Kaluđerice gdje se ide. Bilo je maženje krava, sećamo se. Nije znao dalje od Kaluđerice, ovaj čovjek ide bre, oni ga sreću usput kolači, ljudi mu veruju. Onaj patrijak se od njega ne odvaja. Znači, veruje mu crkva, veruje mu država, veruje mu svi. I nema vremena koliko mu oni oduzimaju. Jer pazi da tvog, mog i mog unuka sad već, sina, neko napada. Ja bih rekao, čekaj da ja prvo branim moje. Tako je. Ovaj čovjek je stvarno u jednoj situaciji u kojoj svi treba da ga zaštitimo, a što se tiče države, u potpunosti zaštićen, to treba biti, građani ne trebaju da budu opšto... Gospodin Mirkoviću, danas je, eto, kao što ste vi malo pre rekli, prođe jedna afera, odmah se ide u drugu i tako ovaj, u nizu. Danas je isplivala nova afera gdje je kum Mlađa Đorđević, kum Dragana Đilasa, izjavio da je on tobože u Rusiji sa zvaničnicima Rusije skovao plan o smeni Aleksandra Vučića i da je u čitav plan, da kažem, uključen i Ivica Dačić, predsjednik SPS-a. Kako to komentarišete? Pa vidite, mislim da o tom čovjeku zaista mišljenje svoje ne bih iznosio u tom delu da li ga shvatati ozbiljno ili ne. Dakle, mislim da je on sebe diskreditovao pa jedno stotinu puta do sada, ali svakako sada ovo što je izneo najnovija informacija, mislim da je u jednu ruku morate shvatiti krajnje neozbiljno, jer ako uzmete u obzir da se Aleksandar Vučić sa predsjednikom Putinom sastao sigurno preko 15 puta, da su ti sastanci bili na najvećem mogućem nivou, da saradnja i podrška Rusije Srbiji nije bila je na najvećem mogućem nivou, ja zaista to ne mogu da shvatim ozbiljno. Međutim, ono što je s druge strane interesantno, jeste možda i ono o čemu smo malo prepričali, da li je sad ovo pokušaj da se napravi nekakav sukob na relaciji Dačić, Ivica Dačić, Aleksandar Vučić. Kako bi se razbila ta... Tako je, kako bi se razbila ova jedna državotvorna politika i koalicija gdje zaista sa puno uvažavanja se radi na rešavanju problema građana. Ono što je interesantno, Đorđević se predstavljao ranije kao predstavnik nekakve službe bezbedonosne. Pa je ruske. On, jeste, ruske obaveštene. Kao ruski agent nosio čak onaj bežnik. Da. Tako da, svašta... A vama je pretendent na najviše, na najviše državne funkcije, naravno. Ali sve je tu nešto sada lebdeće u vazduhu i otvara nam možda ono o čemu smo baš malo prepričali, jednu novu Pandorinu kutiju. Dakle, šta će sada biti sljedeći korak? Interesantno je da vidimo koga će još pokušati od aktuelnih ministara možda ili prvih saradnika predsjednika Aleksandra Vučića da upletu u te prljave igre. Da se na taj način i Srpska napredna stranka, ali i vladajuća koalicija ili vlada, kako god to želite da nazovete, destabilizuju iznutra. Mislim da svaka informacija koja dođe sa tako ozbiljnim tonovima i optužbama bi morala da se proveri. Dakle, apsolutno nemam ništa protiv toga, šta više, to je poželjno. Ali mislim da i Ivica Dačić je bezbroj puta istakao tu podršku i to jedinstvo, tako da ja sam, lično moje mišljenje je bliže toj teoriji da je ovo samo jedan pokušaj nekakve destabilizacije. Ivica Dačić je predugo u politici, on je iskusan političar i svestan je i onda trenutno koliko god se bilo ko upirao od ovog dela opozicije da nađe nekog čoveka koji može da zameni Aleksandra Vučića, je to nemoguće. Jer vidite i po svim istraživanjima, vidite i ovo po čemu sada pričamo u svakom selu, u svakom gradu, vidite kolika je to realna podrška. Dakle, vi zaista možete da osjetite puno poštovanje prema Aleksandru Vučiću, ali pre svega poštovanje prema onome što se čini za građane Srbije i za našu zemlju. I mislim da, ako pogledate to sa nekog drugog stanovišta, ajde sada pogledamo realno. Imaju svoje televizije, dve. Imaju svoje nedeljnike, imaju dnevnu štampu. Imaju najbolju moguću situaciju jer se ponašaju tako neodgovorno, mogu da izgovore bilo šta, i njih nigdje neko neće shvatiti za ozbiljno ili sankcionisati to što oni govore. I sada su u takvoj situaciji da se ne napravila, opet se vraćam na to, atmosfera, da šta god oni izgovore,
negdje je to sasvim normalno i to se očekuje. Na društvenim mrežama imate takvu hajku ne samo na Aleksandra Vučića. Evo, malo pre ste vi pričali o tome. Svako od vas je prošao kroz tog toplog zeca, samo ako ste rekli danas Srbija ide pravim putem. Ili ste primetili da se rade autoputevi. Ili ste primetili da se negdje bolje živi. Evo, neverovatno. Pa evo samo kroz šta je prošao u slučaju Bjelogrlić i... Gaga Antonijević. Da, Gaga Antonijević. Dakle, oni su satanizovali čoveka, neko ko je žrtva. Od njega su napravili najgoreg mogućeg čoveka samo zato što je u jednom trenutku pohvalio predsjednika Aleksandra Vučića. I onaj ko je definitivno napravio taj incident, napao Gagu Antonijevića, on je postao za njih heroj. I oni pričaju, pozlatila ti se, zašto nisi još jače, zašto nisi još bolje, zašto nisi još više. I sa time uvek želim da završim, jer je bitno ono šta građani osjećaju i vide. Nikad nismo imali veći rast i plata i penzije. Kad je bio ovoliki minimalac? Kad smo gradili više puteva? Evo sada izaći ćemo iz vašeg studija, možemo da prođemo, da krenemo i levo i desno. Vidjet ćete uvek da se nešto novo radi. Vidjet ćete da je nešto novo urađeno. I vidjet ćete i koliki je, evo optice kažu ljudi, i gužve u Beogradu, zašto se to ne reguliše. Pa evo pogledajte samo po podacima koliko je novo registrovanih automobila u glavnom gradu i generalno u Srbiji. Evo pogledajte promet nekretnina. Dakle, moramo o tome da pričamo na realnom osnovu. I ja sam uvek za to. I to sam i Đilasu poručivao i u Skupštini grada dok nisu pobegli iz Skupštine i počeli sa bojkotom. Ne slažeš se sa nekom politikom, u redu je. Ajde kaže šta bi ti bolje. Ili što je još bitnije za građane, a šta ste vi to radili bolje dok ste bili vlast? On kaže ja nisam vodio republičku vlast. Dobro, nisi, evo kroz beogradske primere ćemo proći. Da, bio je ministar, kako nije? Pa ne, on to ne voli, on to ne voli sada, kaže. Bio je ministar kad se bahatio, kad je rekao ostaješ bez posla, kad su ga zaustavili. Ali evo vam u Beogradu. Dakle, on je u Beogradu imao aferu u Bulevar Kralja Aleksandra da je pronevereno 6 miliona evra u onoj čuvenoj rekonstrukciji, kad je sekao one platane, gde je urađeno bez tendera, bez javne nabavke, bez ičega. Imao je aferu sa podzemnim kontejnerima, gde je opet nestalo 6 miliona evra, gde su podzemne kontejnere, zamislite to. Dogovorili posao bez prethodne odluke upravnog odbora. Bez bilo kakvog plana i programa. Da ne pričamo o kući velikog brata. Da ne pričamo o tome, zamislite, 15.000 porodica u gradu Beogradu je oštećeno jer im je bez zakona duplo naplaćivao vrtiće. Znači, 15.000 porodica oštećeno, oni su tužili, mi dan danas plaćamo te dugove. Tada vam je u vrtićima bilo obuhvaćeno negde oko 40.000 dece, danas je 80.000 dece u vrtićima. Dakle, pravimo sve ukupno 12 novih vrtića. U ovom trenutku se radi i bit će završeno neki do kraja godine, neki sredinom sljedeće godine. Dakle, ne možemo meriti to zato što iza sebe nije ostavio nikakav rezultat. A paralelno s tim, i to uvek napominjem, on je u politiku ušao kao propali preduzetnik. Ušteđevina 70.000 evra, polovni automobil Saab i ženina kuća. To je ono što je on prijavio kada je ulazio u politiku, tada kada je već i zaboravio da je bio direktor one nekakve kancelarije. Da, to je on prvo prijavio. 10 godina kasnije, kada je izlazio iz politike, dakle samo 10 godina vlasti, on sam prijavljuje 22 miliona evra u nekretninama. Na koji način? Kako? A znate i sami da je iskoristio svoju poziciju da trguje sekundama i sa RTS-om i na Studiju B. Dakle, vi ste u poziciji vlasti, na državnoj ste funkciji, a s vaše privatne firme sarađuju sa državnim televizijama. Znači, to je neverovatno. I posljednja afera koja je izbila pre nekoliko meseci kada je ustanovljeno da od onih 53 računa širom zemlje ima oni sakrivene milione, 60-ih pusur miliona evra, vidjeli ste kako se nevešto branio. Ja sam u Skupštini pitao, hoćemo li isterati sad do kraja da vidimo kako je to, koji je to novac i koliko je od tog novca moglo da bude izgrađeno i puteva i bolnica, jer je sav taj novac ispumpavan od građana Republike Srbije. I kada postavite, kada sve ove stvari sagledate, vi vidite da građani Srbije nisu ni ludi kako pokušavaju da ih naprave, ali nisu ni zaboravni. Jer jako se dobro pamti koliko je Srbija bila ponižena, unižena kada su nam se fabrike zatvarale, kada je 500.000 ljudi ostalo bez posla. Kada smo bili na ivici bankrota.
Nije to bilo tako davno, pamte to građani. I sad u celoj ovoj situaciji najbitnije je na bilo koji način pokušati da se umanji rejting Aleksandra Vučića po kojekakvim aferama ili kojekakvim skandalima koje napravi neko iz Srpske napredne stranke. To sam malo pre ste to primetili, ja sam to hteo posebno da naglasim. Srpska napredna stranka je ogromna stranka, ogroman broj članova. I uveren sam i ja, mi smo sastavljeni od ljudi koji pre svega žele dobro svoje zemlje. Ali uvek, znate kako kažu, u svakom žitu ima kukolja. Uvek se desi tu da ima neki lokalni šerif ili negde na drugom nivou neko ko svoju funkciju iz poverenja koje je dobio da radi nešto za građane zloupotrebi ili iskoristi za lični benefit. Za razliku od svih drugih stranaka, Srpska napredna stranka je jedina stranka koja se obračunala sa takvim mangupima ili kriminalcima. Dakle, svako ko se ogrešio zakon je uhapšen i procesuiran. I to nas to pravi i pokazuje jasnu razliku da bez obzira na stranačku pripadnost, ili što bi rekli člansku kartu, svak pred zakonom mora biti jednak. I mi se apsolutno zalažemo za to. I ja sam uvek u razgovoru sa građanima kada mi oni kažu, e, znaš, ali onaj vaš mi je tražio pare. Tražio pare. Odmah tuži, odmah neka krene proces. Jer svaki vid mita i korupcije je apsolutno nedopustiv. Pa mi smo se protiv toga borili. Tako je. I mito i korupcija su našu zemlju do 2012. godine bacile na kolena. I još jedan aspekt, to smo pretrčali, ali želim i na to da se osvrnem. Mislim da je to gospodin Glišić danas govorio. Neko danas u emisija, mnogo emisija bilo, pa ne mogu sad ni ja da se, ni da se setim ko je o tome pričao, ali napad na predsednika Aleksandra Vučića koji se ticao ovog razgovora Saše Jankovića, ambasadora, sećate se da je u tom nekom periodu se iz redova opozicije koji su organizovali one proteste su pričali, imali čak parole, moramo pojačati, neće izdržati. Neće mu srce izdržati. Umreće, vidi ga kako je bolestan. Pije šaku lekova. Nije mu dobro. Nije najsjajnije sa zdravljem. Kada želite nekom, i sami znate bolest srca, kako boli najviše u tom nekom smislu i šta najviše šteti srcu, to je sekiracija. A za koga ćete se sekirati više ako nećete za svoju porodicu, za svog najbližeg, za svoje dete, svog brata? I kada povežete celu tu situaciju, vidite da su oni računali na njegovo bolesno srce i da su zato pojačavali napade na njega i njegovu porodicu. Pa se samo setite ko je sve to radio i ko je učestvovao u tome. Pa onda možete izvući jednu genezu celog tog problema i da li je to sve bilo organizovano baš onako kako ste i vi pričali u godinama unazad. Jer ne dolazi to tek tako nekom na pamet da izgovori nešto. Ne dolazi tek tako na pamet da se ona snajperska puška u njihovom nedeljniku uperi baš u Aleksandra Vučića. Pa one karikature, pa emisije, pa zamislite, oni su sliku Danila Vučića, to je katastrofa, bila emisiju, su celu posvetili od 2 sata, gde su njegovu sliku držali sa najokorelijim kriminalcima na onom videobimu. Kakvu tu poruku šaljete? Dečku koji ništa u životu nikome, nažal, nije učinio. Njegov jedini greh je samo greh, kako ga oni tumače, što je sina Aleksandra Vučića. I moramo još jednom to da podvučemo. Ukoliko svi kao društvo ne počnemo da reagujemo na ovakve stvari, situacija može biti samo još gora. I to ne toliko daleko. Evo, izbori su najverovatniji u aprilu. Ja vas pitam, ovim scenarijom, kako će izgledati dan izbora? Ta nedelja. Da li možemo mi sada da pretpostavimo šta će tu biti? Pa smo oni imali one izjave, kaže, pa nismo mi krivi, za svaki izgubljen život bit će odgovoran Aleksandar Vučić. Pa zašto? Po kom osnovu? Zato što vi mislite da je dijalog ili da su izborni uslovi fontana želja, pa vi ubacite novčić. I to se već najavljuje neke gubljenje života, neki haos se već najavljuje. Tako je. Dakle, vi možete, evo, to su nedelje unazad. Vi samo pročitajte i šta pišu na društvenim mrežama, šta u svojim izjavama oni kažu. Pa zamislite, evo, Đila sad kaže, nismo zadovoljeni onim što su nam europarlamentarci dali. A oni su ih zvali. A ovaj drugi društveni dijalog koji se vodi bez prisustva stranaca, a kaže to nisu, oni kaže to je Vučićev dijalog. Pa čekaj, koji dijalog onda vama odgovara i šta je to što vi želite i smatrate osim RTS-a, kojim je uvek i primarni cilj, šta je to dovoljno za vas da bi vi izašli na izbor? Međutim, ono što ja sam uveren, to je moje lično mišljenje, da su oni svesni da ih u aprilu čeka još jedan izborni fijasko
i da oni sada gledaju da nađu neku izlaznu strategiju, da smisle nešto novo, kako ne bi učestvovali na tim izborima, kako ne bi otišli u političku penziju i prošlost koju definitivno zaslužuju i kako bi na konto nekog haosa pokušali još malo da prežive ili da dobiju neki glas više u nekim potencijalno sljedećim izborima. Jer vidite što oni kažu, ti izbori u aprilu opet neće važiti. Da. To ne valja, to je ništa. Onda ćemo neke sačekati i neke druge. Ali ne, nećemo ovaj put mirnim putem to raditi kao prošli put. Ako nećete mirnim, kako ćete? I opet se onda vraćamo na to šta će se dešavati u nedjelju na dan izbora. Slažem se sa gospodinom Spasićem da je država jaka, da dovoljno jaka da odreaguje, da zaštiti i sebe i da zaštiti svakog građanina. Ali da li nam treba opet da šaljemo takvu sliku u svet? I oni ne shvataju da svim ovim aferama, da li je Krušik, Jovanjica ili bilo šta, oni prave štetu našoj zemlji. Sada kada konačno Srbija ide nezaustavljivo napred, mi, Srbija je postala lider u regionu. Ova Srbija nije ona Srbija koja je bila 2012. godine. I to vam priznaju svi svjetski zvaničnici. Pa vi imate kritike, sad ne valja ni Međunarodni monetarni fond, ni Evropska banka. Oni kažu, oni lažu, izmišljaju, kaže, oni to Vučić im rekao da oni tako radi. A da li iko ozbiljan može tako nešto da izgovori? I ne postoji stvar dobra koja se neće desiti našoj zemlji, koju oni neće pokušati na neki način da unize. I to vam je svuda na svakom koraku. Evo juče su, pazite sad, juče su neki pojedini njihovi aktivisti, molim vas, palili zastavu Srbije zato što oni ne priznaju ovaj Vučićev praznik. Pa kakve to veze ima s Vučićevim praznikom? Oni ni ne znaju da je to bilo u smislu obeležavanja proboja Solunskog fronta. Znači oni sad ni istoriju ne priznaju. Sa njima sve smeta. Pa zašto vi niste napravili... podigli spomenik Stefanu Nemanji. Evo zašto niste obeležili bilo šta iz naše istorije u prethodnom periodu? Evo kad se pričalo o tome da nije NATO akcija ili kako su oni to nazivali, već se radi o NATO agresiji. Kad se obeležavalo to? Kad smo imali ovako javnu diskusiju i pričanje o tome šta se dešavalo u Jasenovcu? O stradanju Srba i srpskog naroda. I onda vidite kako se ti ljudi iz naše zemlje ujedine sa ljudima iz regiona koji ne žele jaku Srbiju, kojima smeta jaka Srbija, pa im je retorika ista. I svi imaju se jedan isti cilj, a to je da se Vučić sruši sa vlasti. Ja sam uvereni da izbori u aprilu, kad god da oni budu na bilo kom nivou, da li će ići zajedno, da li će ići odvojeno, apsolutno nije bitno. Mislim da rezultati koje je stvarila ova vlada, koje je stvorila politika predsjednika Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke, još jednom će pokazati da to građani prepoznaju, da građani to jasno vide, ali pre svega da veruju u viziju koju ima predsjednik Aleksandar Vučić, a svodi se na našu politiku Srbija 2025. I to možete primetiti gde god da razgovarate sa bilo kim. Da li građani imaju sada neki vid nezadovoljstva? Pa to je normalno. Uvijek imate nešto sa nečim sa čime niste možda najzadovoljniji. Nešto što vam možda smete ili biste vi bolje ili biste možda drugačije. Ali suštinski ne možete da kažete da se Srbija nije promenila na bolje. I to je mnogo, mnogo bitna stvar i ono o čemu je neko govorio, čini mi se baš ovih dana, kaže eto koliko je Srbija napredovala kada se program opozicije sada sveo na ekološki ustanak. Dakle, sada ne govore više, nema fabrika, nema plata, nema novih radnih mjesta. Nema nezaposlenosti. Nama istorijska nezaposlenost sada ispod 7%, koja u njihovo vrijeme bila preko 25%. Dakle, oni ne mogu sad više ni to da kažu. E, sad je to da probamo na konto nekog ekološkog ustanka, da napravimo i zazovemo neko nezadovoljstvo i onda imate stvarno protest gdje ljudi koji brinu o ekologiji ostave vam u propašen grad. I zato sam siguran da građani sve dobro prepoznaju, ali sam uveren isto tako da i nadležne institucije i nadležne službe, ovo o čemu smo pre svega najviše danas pričali, moraju da shvate ozbiljno jer nikada ne znate do kraja na šta je bilo ko spreman, posebno ako uzmemo u obzir da je očigledna ovdje koordinacija stranih zemalja, stranih ambasada ili stranih službi sa jednim delom od pozicije. Da kažem, opširna tema, nama, da kažem, vreme polako ove emisije ističe. Gospodine Spasiću, za kraj, sa bezbednostnog aspekta, po vama, koji su to onako
najveći rizici po bezbednost Srbije u narednom periodu, da li je to Kosovo, Crna Gora, Republika Srpska, vidimo i u Vojvodini se svašta radi sa ovim Vojvođaninom. Šta se po vama onako najžešće kuva i koje su najveće pretnje po bezbednosti? Da ne plašimo građane. Prvo ću da kažem, najveća opasnost je Mlađan Đorđević. Jer je on našao tamo pijana Rusa, pet, izložio im svoj program kako će preuzme vlast u zemlji i da postavi Ivicu Dačića odmah. Dakle, nađeš pet pijanih Rusa, bivši ministar spoljnih poslova naš je našao tamo neke Kineze ili Filipince koji su umuvali sa parama. Meni je izjava godine juče pitanje predsjednika na onom vojnom poligonu, kad pita nekog oficira ili šta je, kaže, Ilija, koliko su nam davali za ovo što ste uništavali? Kaže, 200 maraka ili tako. Dakle, sama situacija pokazuje šta je šta. Dakle, eto, Mladen Đorđević je našao pet pijanih Rusa. Kažu da su ti pet pijanih Rusa, kad su izašli sa te pijanke, svi rekli, durak. Vjerojatno to na ruskom znači budaletina. I ja odmah moram kažem da je to to. Dakle, nama ne prestoji. Građani treba budu potpuno mirni, verujte mi. Nama ne prestoji sa ovakvim Aleksandrom Vučićem. Nisam ja zaljubljenik. Ja njega poštujem, uvažavam to što radi. Dakle, sa ovakvim Aleksandrom Vučićem građanima Srbije ne preti nikakva opasnost. Dakle, svesni su da plivamo u političkim vodama. Kakav Kosovo može nama da bude problem? U ovom momentu ne možemo, problem mogu da izazovu samo Šiptari. Rešit ćemo to. Onda, kako kaže predsjednik Vučić, više neće biti pogrom. Rešit ćemo to. I vi ste vidjeli da sada svi dođu ovde. Nama je Nemica jako lepo rekla, kad je bila, svi ste to vidjeli, kad je rekla, šta ćete u vezi priznanja? Pa kaže, gotovo je rekla, pa pola Evrope ne priznaje Kosovo. Neke zemlje na Kosovu, pola, pa niko neće da shvati da te velike, pa ste Španija, 70-80 miliona stanovnika, dakle, nisu to neke zemljice, ne znam, Crna Gora i ovo, ne, nego to je bre pola milijarde ljudi, kad sabereš, pola Evrope nije priznalo Kosovo, zašto uzbuđujemo? Polako, mislim da država vodi veoma mudru politiku u vezi Kosova i tu ne možemo zameriti ni jednu reč. Kad su u pitanju drugi odnosi, prete nam i nekim tužbama i tako dalje. Meni je, recimo, jako simptomatično ovo što smo uhapsili ovdje ovog ratnog zlikovca, ako je ratni zlikovac iz Bosne, jer je država počela najzad da funkcioniše i da pokazuje ono o čemu je upravo juče Vučić rekao. Mi se nećemo nikom izvinjavati, ali ćemo isto tako voditi račun o svojim interesima. Čekaj, bato, ti si tamo maltretirao Srbe i ti sad sam vam beškariš, a u tvojim zatvorima kako uđe neki Srbin ti ih hapsiš. Dakle, ne treba da budu građani uopšte uplašeni, preplašeni. Đilas, ona što hoće krvoproliće na ulicama i tako dalje, oni su dovoljno plaćeni za te svoje poslove. Dok ima para, plaćaće ih. Vrlo verovatno o čemu je kolega govorio, ovi izbori će proći tako kao jeste. Mene noći izbora, bio sam na televiziji, kaže, sa zabrinuta voditeljka, kaže, gospod Božo, šta će da bude sa Draganom Đilasom sad kad izgubi? Baš me briga. Zar od mene očekuješ da ja sad analiziram šta će, ne, baš me briga, ko što je njega baš briga za ovaj narod. On želi vlast, čovjek. Želi vlast i to je njegovo legitimno pravo. Bori se sa svim i svačim. Očito da Vučića nisu uzdrmali ni jedan jedini stepen, jedino što mu uzimaju dragoceno vreme koje bi posvetio narodu. On je čovjek iz naroda. Narod ga obožava. Ide među narod, ja sam vidio Vučić. Pa kažem, kad je proletao kroz moju sobu s tih helikoptera, pola sela je potrčalo. Ide Vučić, ide Vučić. Ne ide niko više drugi. Prema tome ne treba analitičari ozbiljni. Neka se bave da nam je problem Kosovo, ne znam, problem evrointegracije nam ne idu. Za to vreme voz će da krene zvrc do Novog Sada, autoputo buk, dk, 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 dok vi bukačite oko Kosova i ostalo, Vučić izgradio puteve. Osnovni ulazak za Evropsku uniju koju ja ne želim da uđem, ali država hoće, pa ajde, jeste da imate dobre puteve. Nije Vučić mutao. Dakle, sve što radi, svaka mu čast. Tako da nemojte uopšte da, što se mog aspekta tiče analize, u ovom trenutku Srbija ne treba da bude ni oko čega zabrinuta, jedino oko
pijanih pet Rusa i Mlađena Đorđevića koji je naložio da Dačić preuzme vlast. Ovaj je naložio Dačić da preuzme vlast, oni naredili da Janković preuzme vlast. Hoćete, može malo sutra. Dakle, budite sasvim spokojni, građani treba da uživaju u ovoj Srbiji sada. To je to, hvala vam na večerašnjem gostovanju. Kažem, tema je zaista opširna i mogla bi da ide u nedogled, ali eto, ograničeni smo vremenom. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Vidimo se nekom drugom prilikom. Tako je. To je to, gledali ste temu dana, ostanite uz naš program.